Okej, izgleda se čujemo, dobro je. Uključena je štoperica i evo nas. Dakle, mi polako slećemo. Koliko god vam izgledalo da nije tako jer su dve cele oblasti ostale, sve najteže stvari smo već prošli. I kolokvijum je u subotu 8. maja u neko doba. Ja ću pogledati to vreme, to vi već verovatno znate bolje od mene. Što se kolokvijuma tiče, kolokvijumski materijal zaključujem sa full bridge konvertorom. Dakle, full bridge konvertor teorijski može da dođe na kolokvijumu, half bridge, evo, garantujem da neću da dam na kolokvijumu, ali upada u kolokvijumske zadatke na ispitu, dakle, na ispitu će half bridge moći da dođe. Na kolokvijumu poslednja tema je full bridge konvertor. On je vrlo nalik na push-pull, pa nema razloga da ga izbacujem napolje, i ovo je prilično tipična situacija, mislim da je prošle godine bilo isto. Ok. Get back, ili pretošlo, neki godin u svakom slučaju. Konvertor svih konvertora, full bridge konvertor. Ok, već vidim da treba zameniti flomaster. Dakle, svi su crni i svi izgledaju isto. Ok, full bridge konvertor. Šta je problem kod push-pulla? Kod push-pulla je problem su prenaponi, ako imate vein koji je velik. Ovde je baš otvoreno puno prostora za taj vein. Onda se zarad ubijanja prenapona koristi full bridge šema. I to full bridge je dva half bridge-a. Dakle, imate prekidače koji se označavaju, pojma, ja nevam kako sam ja to označio kod vas u skripti, samo sekund, jer ta označavanja možda poslovni na nešto utiču, verovatno ne utiču nije nešto, znači S1, 3, dobro. Ok, ovo će biti S1, ovo će biti S2, ovo će biti S3, ovo će biti S4. Dakle, imate četiri prekidača. Ja već vidim da sam na pogrešno mesto stavio oznake za S3 i S4, jer će tu da mi prave suviše gužve, a na tabli će naravno biti beskrajna gužva, kako ste već navikli kod ovih konvertora kako narastaju. S3, S4. Rekoh 3, pa sa zakašnjenjem napisao 3. Ovde treba da piše S4. Dakle, S4. Dakle, četiri prekidača. Kako su oni upravljeni, vidjet ćete vrlo nalik push-pullu i ista kola za upravljanje se koriste kao i za push-pull. Dakle, veoma je slično sa push-pullom. Ok? I ovde će biti primer transformatora. Excuse me. Ok. S1, S4 će bude istovremeno uključeni, dakle ovde neka bude tačka sa 1. Ok. I onda imamo sekundarni deo. Na sekundarnom delu možete da imate center tap ispravljač, koji sam vam detaljno radio na analognoj elektronici. Dakle, ovde neka ide N i ovde neka ide N. Ja sam malo sabio šemu, ovde će biti D1, ovde će biti dioda D2. Njih dve se spajaju ovde, center tap preko njega ide preskočnica i ovde ide klasični L filter. Dakle, evo ga L, evo ga i L. I izlazni kondenzator koji filtrira izlazni napon. Imamo potrošač struje i auto, dakle kondenzator, evo ga C, da označim samo IC, ovo će biti IOUT i ovde će biti plus minus VOUT. Ok, to smo završili. Dakle, ovo je jedna varijanta izlaza. Druga varijanta izlaza, evo ova crta da označi tu razliku, izgleda drugačije, u smislu da se ne koristi center tap ispravljač, nego se koristi decoskop. To je interesantno u slučaju da imate veliki izlazni napon, što nije mnogo često slučaj, ne koristi se mnogo često. Međutim, s druge strane, je interesantno teorijski i interesantno ispitno, pa zbog toga ću vam nacrtati i obraditi ovde tu drugu varijantu. Ta druga varijanta ima sekundar gde god mogu da stavim tačku, nema nikakve veze, simetrična je struktura, dakle, transformator kako god da povežete u toj drugoj strukturi, ništa važno neće da se desi. Ovde morate ove dve tačke makar da vodite računa. Prva tačka nema veze, neće vam ništa promeniti ako vam majstor to pogrešno poveže. Dakle, majstor pogrešno poveže, to dosta često zna da bude pleonasm. L, ovde će da bude i L, i evo ga ovde filterski kondenzator, C, ovde i C, i evo ga potrošač. Kao što sam najavio, bit će gužva na tabli i out i plus minus v out. Dakle, to smo završili, ja mislim da sam izoznačavao sve što treba, D1, D2, ovde će biti D1, pa će onda u opoziciji biti dioda D2, dakle D1 je na tačku, neka ovo bude D2, a ovo će da bude D3 i ovo neka bude D4. Da ih tako označim, malo nije baš
u duhu označavanja ovih S-ova, međutim nije mi to nešto osobito važno. Dakle, ovde imam ekskluzivnu disjunkciju. Ili mi je ova gornja šema na sekundaru, ili mi je donja šema na sekundaru. To je to. E sada treba da crtamo dijagrame, šta ćemo da radimo kako sa tim dijagramima, ja pojma nemam. Ajde ovako, da ja pokušam da odredim ovde pola. Dakle, pola je ovde. Mislim da ću ja ipak da načnem novi flomaster, da lepo nacrtamo to koliko može. Ovde će biti S1, ok? I S1 i S4 će se uključivati istovremeno, zato ću napišem S1 i S4. I ovde da izvučem horizontalu do pola. Ta horizontala je T. Onda dalje znate S2, S3. Ok? T. Onda me zanima stanje diode D1. Onda će me zanimati stanje diode D2. Ovde piše T. Ok, to je to. To su poluprovodnici. Ja ću prvo da analiziram šemu A. To je ova šema gore, a onda ćemo posle da analiziramo šemu B kada imamo grecu spor. Neće se mnogo toga promeniti. E sad treba da pričam priču o najvažnijem naponu, a najvažniji napon u kolu je napon na kalemu. To će biti na kalemu koji ne postoji, a to je magnetizacijona induktivnost, to je ovoga ovde LM. Čekajte polako da to LM označim opet dole, da bi mogao da označavam napone na polovini. Ovako, LM neka ide dole, LM. I kako ide S1, S4, neka na ovu stranu onda ide i LM. To je to. Dakle, znate šta je izvedeni model, sve vam je jasno. Dakle, ovde će biti VLM. VLM. Ok, taj VLM mora da bude malo pozitivan, malo negativan, jer njegova srednja vrednost mora da bude jednaka nuli. I ovde će da bude i LM nacrtan. Evo ga, i LM. Koji će takođe da ide od plusa do minusa, jer nam je to potrebno, zato smo uopšte i pravili full bridge konvertor, zato smo pravili push-pull konvertor, dakle da bismo bolje iskoristili jezgr. T, T. To je ILM. Dakle, ovde piše ILM. Evo da sad je to jasno. Važi, šta imamo dalje što treba da nacrtamo? Drugi važan napon je napon na kalemu L. Dakle, da nacrtamo njega i on mora da bude malo pozitivan, malo negativan. Dakle, to će biti VL i evo ga prostor za to. T. A onda, ovde ćemo da nacrtamo struju i L. Struju kao L. E sad, šta još moramo da crtamo i šta još možemo da crtamo? Mogu da crtam kvartet napona na prekidačima ovde, ili kvartet struje prekidača. Šta da crtamo? Dakle, ajde ovako. Da nacrtamo ovde napona. Vidjet ćete malo kasnije zašto. Dakle, neka ovde bude VS1, neka ovde bude VS2, neka ovde bude VS3, neka ovde bude VS4. Sad meni se naravno font kvari, kako se ja spuštam dole, kako ovo sve niže i kako ja sve više moram da se sagnijem da bih pisao. Ja bih ovde vreme T, vreme T, 1, 2, 3, 4, dobro, to je to. T, T. Gde su napone na prekidačima, imamo i napone na diodama. Dakle, evo ovde da ih nacrtamo, VD1 i VD2. To će biti inverzni napon. Ček, to je suviše krivo da bi meni bilo prihvatljivo. Dakle, ovde. Ne stoji ovde. Dakle, VD1 i VD2. VD1. I ovo je mnogo krivo, ali nema veze, ajde, nije strašno. VD2. Ipak jeste strašno. Ergonomija na visokom nivou u improvizaciji od improvizovanog studija. Dakle, vreme T, vreme T. Onda imamo IS1 i IS4. Dakle, istovremeno su uključeni vode istu struju. Dakle, IS1. I S4, i S2, i S3. Ispašće da vode istu struju S2 i S3, kao što istu struju vode S1 i S4. Onda imam i D1, i D2. To će biti zabava oko crtenja njih. I D1, i ovde će biti i D2.
horizontalna linija i ovde horizontalna linija. Ok? I šta nam još treba? Treba nam još struja kondenzatora IC. I mi smo, aha, imam VD1, VD2, već označeno super, pa ne stojimo tako loše. I naravno, na kraju ćemo da nacrtamo struju IC, oko koje neće biti nekakve mudrosti, pameti, bilo čega drugog. Dakle, to je to. Vreme T. Gotovo. E sad, u čemu je stvar? Stvar je da limitiramo napone na prekidačima i da rešimo problem s napone. Kako se rešava problem s napone? Svaki od ovih prekidača SK zapravo izgleda na sledeći način. Dakle, taj prekidač SK je crtan ovako, a on realno izgleda kao kontrolisani prekidač koji ima antiparalelnu diodu. I te antiparalelne diode će vam raditi s napone. Dakle, svaki od ovih prekidača ima svoju antiparalelnu diodu koja vodi struju rasipanja, ako je potrebno, koja radi s napojem. To je to. Dakle, to smo razrešili, dakle, problem s napojem. Te antiparalelne diode će limitirati napoj. Dakle, ovde imate diodu, kaže, napon S1 maksimalno VIN, ovde VIN, ovde 0. Onda, S2 takođe maksimalno VIN, zato što ovde imate antiparalelnu diodu koja limitira ovo na VIN. Dakle, ovaj napon će da se nalazi, da ga ne označam sada, između nula zbog donje diode i VIN zbog gornje diode. Zbog toga su vam ograničeni naponi na ova dva prekidača. Potpuno isto su na ova dva prekidača ograničeni naponi. Prema tome, vi ćete imati VS za bilo koji prekidač K da se nalazi između nule i VIN. Time je rešen problem snapovanja, ako su te diode dovoljno dobre i ako su te diode dovoljno brze. Ovo SH bi trebalo, čekam, mislim da je ova krpa zrela za bacanje. Dakle, to SK bi trebalo da bude, sam sekund da se snabdem novim brišućim sredstvom, dakle, to SK je isto trebalo da bude veliko S sa indeksom malo kako je pored, dakle nije subscript. Dobro, to je to, to smo završili. Dakle, svaki tranzistor, svaki prekidač ima svoju antiparalelnu diodu. To je dosta važno, kaže, zbog snabdavanja. I to smo završili. Dakle, motiv potpuno jasan. Drugi motiv, dakle, nema prenapona. Šta je cena? Cena je dva puta više prekidača. Potrebna su dva high side drivera, dva low side drivera, dakle, to je malko komplikovanija šema. Međutim, jednostavnost je postignuta što se tiče transformatora. Transformator ovde ima samo jedan namotaj na primaru. Dva su ostala na sekundaru. Ako imate visok napon na sekundaru, možete da koristite ispravljač sa grecovim spojem, pa onda imate samo dva namotaja, dakle, najjednostavniji i najobičniji transformator, ne morate mnogo da se naučite oko tačkiranja i oko mopa. Dakle, to je završeno. Kako ide drivovanje? Drivovanje ide potpuno isto kao kod push-pull konvertera. Dakle, kada imate uključeni S1 i S4, tada će VIN da vam dođe na transformator sa plusom. Kada su vam S2 i S3 uključeni, doći će sa minusom. I postojaće kontrolna pauza. Dakle, ta pauza će da služi za regulaciju izlaznog napona, a tada vam ne vodi ni jedan od ovih prekidača. I tada ćete imati da vode obe diode. Ista stvar kao kod push-pulla. Dijagrami provođenja su potpuno isti kao kod push-pulla, upravljanje se izvodi na isti način. Dakle, upravljački se ne vidi razlika između full bridge-a i push-pulla. Ok. Ako je tako, hajde da izvučemo prvo dijagram. Sad nek mi Bog na pomoći za crtanje ove vertikale da mi ruka bude sigurna. Evo ga koliko može, malo da ispravimo greške. Ups. Razumeli ste šta je? Dakle, ova vertikala malo su mi pobegle linije T, to ćemo da popravimo posle. Dakle, to je to, ovde će biti TS. Onda će ovde biti TS pola i očigledno su interleaved upravljanja po prekidačima. Evo ga, ups. Nije baš lepo izvučeno, neću da popravljam, ne vas. Tako da pravim, ipak hoću. Ipak sam se predomislio, pa kad popravljam, onda da popravimo sve što ne valja. Dakle, ovo sam malo lepše izvučen vertikalu, koliko to može da se izvuče. Evo ga. I ovde ćemo da produžimo malo vreme, dakle to je ovde, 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 ovo malo te ne da crtam ponovo dijagram. Dakle, izvučemo vertikalu, evo ga. I sad doradimo horizontalno. T, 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 i ovde T. Dakle, to sam završio. Naravno, uključeni su prekidači tokom DTS, evo ga ovde DTS. Ko
koji prikljedač je S1 i S4. Dakle, evo ga, to će biti D puta TS. Oni su uključeni u tom periodu. I ovo je ono što sam ja odlučio, kada će oni da budu uključeni. Ok. Kada se uključuju S2 i S3? Ne postoji nikakva šansa da S1 i S2 budu uključeni istovremeno, jer vam kratko spaju ulaz. S3 i S4 ne smiju da budu istovremeno uključeni, zato što kratko spaju ulaz. Prema tome, ja ću njih da uključim, ja sad opet TS pola moram da prebacim. Dakle, TS pola prebacujem na levu stranu. Dakle, TS pola, TS pola. I u TS pola uključujem prekidače S2 i S3, oni su bili isključeni u prvoj polu periodu. I oni će biti uključeni isto tokom DTS, dakle tokom intervala koji traje DTS, da ga izvučem ja prvo vertikalu, pošto mi je najveći problem da to crtanje sprovedem kako tako da liči na nešto. Dakle, ovde će biti TS pola plus DTS. To je to. Evo, kada su uključeni prekidači S2 i S3. Ok, to je to. Gotovo? Gotovo. Početni uslovi. ILM. Najverovatnije ću, ja ću da smatram u celom računu, kad god mi je to zgodno, da je ILM mnogo manje od čega? Mnogo manje od N i L, dakle I L da dominira. Ali ono što mora da važi da je VLM srednje jednako nula. Vi možete da kažete da LM teži beskonačnosti i da zanemarite struju u ILM. Ali ono što mora da važi srednja vrednost napona na magnetizaciju induktivnosti nivoa. To se najčešće tako u praksi radi. Dakle, ja ću da nacrtam nekakvu ILM i ja ću opet, bez nekakvih obrazloženja u početku, da kažem da je početna vrednost ovde minus IN. A posle ćemo da vidimo kako ćemo da izvedemo da zaista takva početna vrednost i bude. Međutim, ta struja mi neće biti važna. Ja ću smatrati da je ona jednaka nula. Ok? Druga stvar, IL, pretpostavljajući continuous conduction mode, dakle continuous conduction mode, odnosno IL je strogo veći od nula za svako T. Kad bi bio discontinuous conduction mode, sve to može da se izvede, ali bi komplikacija oko provođenja bila nešto veća. Ok, a ništa vam novo ne bi rekao. Dakle, ovde je I nula, i ja u to I nula moram da se vratim na krajnje periode. Potpuno isto kao kod push-pull konvertora, dakle nikakve razlike nema. Opet, naravno, oznaka za vreme smeta. Dakle, kada je mala tabla, sve vam smeta. Kad nema prostora, onda nastaje problem. Dakle, I nula i ovde će biti T. Jeste. Tabla nije tesna kad dijagrami nisu besni. Ali jesu besni, vidite koliko ih je. Dakle, tu smo. I nula se vrati u I nula. Dakle, to od prilike iste visine. Malo ću ovdje podignu, malo ću malo spustim i to je to. Ok. I sad vidimo šta vodi kad vodi. Dakle, kad vode S1 i S4, setite se onoga što sam vam pričao, definišući namotaj. Jedan namotaj idealnog transformatora može da ide na čvrst napon. Dva bi napravila ili kratke spojeve ili Dirakov impuls napon. Prema tome S1 i S4, kad se uključe, Vin vam je spojeno ovako, plus minus Vin. Ovo je veliko V. Ako je to tako, ovde plus minus N Vin i ovde plus minus N Vin. Dakle, modeli transformatora koji su razrađeni, koji su ispričani, evo ga kako se mogu lako primeniti ovde. S druge strane, struja IL mora da teče, jer sam pretpostavio da je potrošnja tolika da je IL strogo veća od nula. Prema tome, bar jedna od dioda D1, D2, zbog Kirchhoffovog zakona za zaokruženu čvor mora da važi. Pošto imate napon odavde do ovde, koji je 2N Vin, jasno je da će da vodi dioda D1. On ima pozitivnu anodu, ovo će da ima negativnu anodu, kad ovde su na istom potencijalu. Dakle, vodit će dioda D1. Neće voditi dioda D2. Ok? To je to. To smo završili. Traži. I to je to. VLM. Evo ga ovde, samo ga pročitam. To je VIN. ILM. Šta se događa? Mora da raste, zato što je VLM pozitivno. A rašće linearno, zato što je konstantno. I to će da raste od minus IM do plus IM, jer ja tako baš hoću da bude. Ono što znam, znam da raste, međutim da je ovo simetrično oko nule, to još uvek nemam garanciju, a tu garanciju ću da dobijem pomoću tehnike programiranja struje, o čemu sam već pričao kod push-pull. Na potpuno isti način se izvodi i kod full bridge konvertora. Ok, što je sa VL? Evo ga ovako, N puta VIN mi se nalazi ovde, u odnosu na masu, jer ovde dioda D1. A V out mi se nalazi sa druge strane kalama. Dakle, potpuno isto kao kod push-pulla,
N V in minus V out. Šta se događa s jelom? Pozitivan napor, struja kalorna mora da raste. Zašto je napor pozitivan? Pa zato što će posle biti negativan, srednja vrednost mora da bude 1 prema 0. Dakle, raste, a pritom raste linearno, pošto je napor konstantan. Kolika će biti vršna vrednost, bit će vrednost i 1. Kako se one određuju? Pa, ja mislim da je prilično lako, mislim da sad mogu da obrišem jedan deo tabla, da to iskoristim, da sa šlajfom 1, za segment 1, napišem neke jednačine, kojih neće biti previše, dakle, to će biti segment 1. Dakle, 1, taj 1 važi za 0, manje jednako t, manje od dts. Tada imam, dakle, neću da pišem šta vodi, šta ne vodi, to možete da pročitate, ali ono što mi je važno za jednačine, potrebno je da je vlm jednako vin, da je vl jednako nv in minus v out. I šta još mogu da napišem? Mogu da napišem da je i1 jednako i0 plus napor na kalemu nv in minus v out kroz l puta dts. Ok, to je to. To će mi možda biti potrebno da bih odredio koliko je 0, koliko je 1. Vs1. S1 je 4 voti. S1. Napomenjamo u nulu. Vs4 je na nuli, evo ga, zato što vodi. Dakle, ovde piše Vs4. Sad, znači šta, ako ja to ne mogu da pročitam, prilično je mala šansa da možete vidjeti. S druge strane, ja da se saginjem, to teško ide, zato ću sada da iskoristim pomoćno sredstvo, pokretnu stolicu i evo ga, ovo da obrišem i ovo da obrišem da lepo napišem. Dakle, Vs3, Vs3 i ovo će biti S4. Ok, to je to. Vs2. Vs1 koji je kratak spoj, vam definišete Vs2 vin. Odmah možete da ga crtate vin. Vs4 koji vodi vam odmah odredi da je Vs3 jednako vin. Nema prebačaja napona, dakle svi se nalazi između nula i vin. Ok, to je to. E sad da vidimo što se događa sa diodama. Pre nego što uradimo diode, moram da iscrtam template. Dakle, template iscrtam, ovde će biti otprilike TS. Evo nas TS. Onda ovde će biti TS pola. To ću opet verovatno morati da prebacujem na suprotnu stranu, ali o tom potom. Možda i neću. Onda ovde neka mi bude DTS. DTS, ovde možda može malo da se popravi kriva, odnosno tačna je kriva, treba da bude prava, neko je kriva. Da ne mučem liniju previše, kriva, to, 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 to. I ovde će biti, da, TS pola je na pogrešno mesto napisano, jer nemam prostora posle, TS pola, i otprilike jedno prst i po pored je ts pola plus dts. To je to. Ok. I sad, šta je ostalo? VD1, dioda D1 vodi. Napon u njoj nula. Koliki je napon na diodi VD2? D2, nvin, pa još jedan nvin, to će biti 2 nvin. Ovdje, ovdje će biti 2 nvin. Ne moram da brinem oko prostora, jer znam da će da vodi ostatak periode, tako da nemam mnogo sekiracije. IS1 i IS4. Šta se događa sa IS1 i IS4? Evo ovako. Prvo imamo ovo što se zove struja primara. To je struja primara. Dakle, IS1 je jednako IS4, što je jednako struja primara, što je jednako... E sad ovako. Imam ovde amper navojaka N puta E. Ovako ćemo, ovo ćemo da označimo sa I, P, I, T. Struja primara idealnog transformatora. Ok. Ta struja primara idealnog transformatora može da se generik napiše, da važi za bilo koje stanje. Kaže ovako, 1 puta struja primara idealnog transformatora, to je struja koja ulazi u tačku, izlazi iz tačke, minus N. Ide 1. Izlazi iz netačke, plus N. I, D, 2 je jednako 0. Prema tome, struja primara idealnog transformatora je jednaka n, što množi i d1 minus i d2. Pošto ja znam koliko je d2, da je 0, znači to je n
ID1, a ID1 je šta? ID1 je struga kalema. Dakle, u ovom konkretnom slučaju to će biti ILM, i onda će biti još plus N i L. Jer ja to znam da nacrtam, pa ovako nacrtano, napisano znam. Dakle, ovde će mi biti N i 1 plus veliko i M, a ovde će mi biti N i 0 minus i M. To i N će da bude sporno. Gde je to i N? Evo ga, taj plus i minus će da bude sporno, ali njih ću da pokažem posle da su baš takvi. Da sam baš tako planirao da upravljam kolom, da oni budu jednaki. Posle toga sam završio posao sa prekidačima S1 i S4. Dakle, oni više neće se uključivati. Dakle, pošto se ne uključuju u ostatku periode, ja mogu odmah da završim njihovog dijagram. Dakle, ovde će biti N i 0 minus i M i to je to. Dakle, to smo završili, vreme T, i ovaj dijagram IS1 i IS4 je već završen. IS2 i IS3, one ne vode, ta dva prekidača ne vode u ovom delu periode, u ovoj prvoj šlajfni, dakle, ovo je prva šlajfna i ovo je prva šlajfna, i to je to. ID1 je upravo struja kalema, zato što ID2 ne vodi. Dakle, počinjemo sa I0, završavamo sa I1. ID2, pošto dioda ne vodi, to je struja koja ne vodi. Struju kondenzatora ću, naravno, kao milion puta do sada, da držim nenacrtano do samog kraja, jer će mi uvek struja kondenzatora za bilo šta biti jednaka po Kirchhoffovom zakonu za ovaj čvor. Dakle, IC je jednako IL minus IOUT, pa pošto je srednja vrednost IC jednaka nuli, to će da bude jednako IL minus IL srednje, jer je IOUT jednako i L srednje. Dakle, nema šta sad tu da filozofiram, dakle, to ću da samo iščupam iz struje kalema jednosmernu komponentu i da nacrtam na samom kraju. Dakle, nema šta da filozofiram sad. Ja se nadam da ovo možete da pročitate, a i ako ne možete da pročitate, nije ništa strašno, jer je ovo, ja ne znam već koji bug derived konverter, pa kad uračunamo i bakove, mislim da je to sasvim jasno šta je već čim vidite dijagrame. Ok, idemo dalje. Dakle, prva šlajfna je gotova svuda, izuzev za IC koji se crtaju ovako onako na kraju. Idemo na drugu šlajfnu. Druga šlajfna, za nju je potrebna pretpostavka da ILM nije značajna. Zašto? Zato što tada mi nastaje problem sa ovim IP-om. Obratite pažnju da ovo je posledica povezivanja transformatora i to vam ne zavise ove jednačine od toga kako je stanje kojih prekidačkih elementa. Dakle, struja primjera idealnog transformatora, imate idealni transformator kao element, imate ovu struju koje su definisane, dakle, strujna jednačina vam njih povezuje, nema bog zna šta tu više da se kaže. Dakle, ovo ne zavisi od stanja prekidačkih elementa. Oni će usloviti struje da je dioda D1, D2, ali sama jednačina nije ništa drugo nego strujna jednačina po karakteristici elementa idealnog transformatora. Zašto mi je to važno? Važno mi je zato što struja primjera idealnog transformatora, kada su ovde sva četiri otkačena prekidača, tu bi trebalo da struja bude nula. Naravno, šta će da bude? Rasipna induktivnost, koja eventualno postoji da je necrtam sada, će da se isprazni kroz neku od antiparalelnih dioda. Da sada ne ulazimo u to. Dakle, šta će realno da bude? Struja primjera će da bude nekakva pozitivna, jer pogledajte gde je IS, evo ga. I sad ovde, ako imate rasipnu induktivnost, kuda će da se zatvori? Kroz S3 i S2. I to je to. Dakle, kroz te antiparalelne diode koje idu na gore će da se zatvori strujni tok. I tako će da se isprazni rasipna induktivnost, onda posle toga krene struja da ide u suprotnu stranu. Ok. Gde smo sada? Sada smo na promeni stanja prekidača i sad je pitanje šta se događa. Dakle, ne vodi ni jedan od prekidača. Struja primera idealnog transformatora tada vam je jednaka u ovom drugom segmentu, vam je IPIT jednako minus ILM. E, ja ću to da zanemarim sada i ja ću da kažem da je to približno jednako nuli. To je ono što je novo, što nisam radio kod push-pulla, kod push-pulla sam to detaljno izvodio. I onda ću imati da mi je N minus N i D1 plus N i D2 jednako nuli. Okay. Osim toga, dakle, šta mi to znači? Uzmem ovo, skratim, ID1 je jednako ID2.
Da li one, znači, dele struju? I jedna i druga vode jednaku struju pod pretpostavkom da je struja magnetizacione induktivnosti beznačajna. One ne mogu da ne vode, jer vam je ID1 plus ID2 jednako IN. Pa kada to uzmete i ubacite u gornju jednačinu, dobit ćete da vam je ID1 jednako ID2, što je jednako jedna polovina IN. I ovo se dobija uz pretpostavku da je struja magnetizacije mala. Ja ću vam sada tako nacrtati. Puno izvođenje i tačno izvođenje koje može da vam padne na ispitu, ste već videli kod push-pull konvertera. Dakle, možete da umjesto ove aproksimacije kažete da je minus n i d1 plus n i d2 jednako minus struja primara idealnog transformatora. Ili ako više volite da je i d1 plus i d2 jednako nije plus nego minus, zato što ću da množim sve sa minus 1. Dakle, i d1 minus i d2 jednako, e sad ovako, to će da bude plus struja primara idealnog transformatora, a struja primara idealnog transformatora je minus ILM, dakle to će biti minus ILM kroz N. Dakle, to je ta razlika. I ja sam ovde samo rekao da je to približno jednako. Ok, dakle, ovim sam vam već dao puno izvođenja. Dakle, ovo je jedna jednačina, ovo je druga jednačina, te dve jednačine vam određuju koliko je ID1, koliko je ID2. Ok. Samo kažem, pojednostavljen je u ovom slučaju model jer sam smatrao da je ILM beznačajno, dakle da je ono jako malo u poređenju sa M puta IA. Ok, tu smo. Dakle, vode i dioda D1 i dioda D2, zato što moraju da vode nekakvu značajnu pozitivnu struju. I to nam fundamentalno menja stvari. Dakle, ovo je bio najteži zaključak, ovo je najvažnije da zaključite šta i kako vodi. Ako vode diode D1 i D2, sada vam je definišući namotaj, ono što vam definiše napon na transformatoru, napon koji ide across, dakle preko oba namotaja center tapa. Dakle, plus minus tu je nula, dakle ovde je nula, od ovog plusa do ovog minusa. Pa onda imate dve male nule, ovo je mala nula i ovo je mala nula, ovo je bila velika nula. Pa onda vam je i ovo nula. Postavljate plusove i minusove kako god hoćete, dakle svi ti naponi su nula. Ako su svi naponi nule, struja magnetizacione induktivnosti ostaje tako kako je bilo. U šlusu je transformator, potpuno ista stvar koju ste imali kod push-pulla. Dakle, velika je sličnost između push-pulla i full bridge-a, zato sam vam rekao, full bridge dolazi u obzir za kolokvij. Ok, šta se događa sa naponom na magnetizacione induktivnosti? Uzmite to ga pročitate. On je nula. Šta se događa sa naponom na kalem? Dakle, ovde je nula, odavde do ovde, prema tome samo minus V out. Ovde je minus V out. E sad, ja ću se ovde opet vratiti na I nula sa obrazloženjem koje još uvek nemate. A obrazloženje je da će da se sve ponovi interlivovano tokom druge poluperiode. Dakle, opet morate da se vratite na I nula. Dobro. Od toga bih ja mogao ponovo da pišem nekakvu jednačinu, međutim pitanje je da li meni nekakva jednačina više treba. Jer meni je bitno da imam jednu vezu između I1 i I0, to je ova veza, i time imam razliku, a druga jednačina će mi biti srednja vrednost I0 plus I1 sa 2, i odatle mogu da dobijem koliko je I0 i 1. Hajde, mogu i to da vam napišem sad. Dakle, pogledajte kako izgleda struja kalema. Struja kalema je, srednja vrednost je I out, znači I out, I0 plus I1 će da bude jednako I out. S druge strane imam da je I1 minus I0, dakle minus I0 plus I1 jednako NVin minus VOut kroz L puta DTS. I sad možete to da saberete. Kad to saberete dobijete da vam je I1 jednako, ovo je veliko I out, iako se ne vidi zbog mog sitnog rukopisa na sitnoj tabli koja je neergonomska totalno. Dakle, I1 će biti I out, pa će biti plus NVin minus VOut kroz L, pa mogu da stavim ovde jedno FS pa da to bude puta D, a I0 će biti jednako I out
minus N V in minus V out sa FSL, FSL puta D. Dakle, evo ih i 0 i 1, malo su in advance napisane, uz pretpostavku da ću se vratiti u i 0 nazad i uz pretpostavku da će ovakav pattern da mi se ponovi ovde. Dakle, mislim da to već imate osjećaj zato što ste push-pull radili na prethodnom času. Dakle, sad već imamo nešto konkretnije oko toga koliko je i nula, koliko je i jedan. Ok, dakle, imam da diode vode. Imam da je u šlusu transformator. I sad, šta se događa sa naponima na prekidačima? E, ovde prvi problem koji nismo imali kod push-pulla. Kod push-pulla ste imali uvek dobro definisane napone na prekidačima, na prekidačkim elementima. Koliko god to štete pravilo, jer su nekada dva puta veći od napona na ulazu i mogu da se pojave spajkovi zbog otvaranja gola žice. Ovde ne otvarate golu žicu jer svaka žica ima svoju jednu diodu antiparalelnu. Dakle, ili ovu koja vodi na gore, ili ovu koja vodi na gore. Prema tome, bilo koja će da odradi posao jer jedna provodi pozitivnu struju, druga provodi negativnu struju. Dakle, uvek ima put kuda može da se zatvori struja rasekom induktivnosti. Dakle, gde smo sada? Sad smo kod prekidačkih napona. Kako mi imamo šemu? Mi imamo šemu koja izgleda ovako. Imam odavde do mase Vn. Onda imam plus minus Vs1. Pa onda ovde imam kratak spoj, pošto mi je transformator u kratkom spoju, jer mi je taj kratak spoj preneo primer. Taj kratak spoj je prevezan sa magnetizacijom induktivnosti, međutim to ne zanima uopšte. Onda imam ovde plus minus Vs2, onda imam ovde plus minus Vs3 i ovde plus minus Vs4. Imam četiri nepoznata napona i potrebne su mi četiri jednačine da to uradim, da rešim te napone. Već ovde vidite da je graf mreže raspadnut, da imate ovaj kratkospajač koji je kompletno izolovan. I vama se graf mreže raspao na tri dela, na tri subgrafa. Jedan subgraf je ovaj deo ovde. Vn. Drugi subgraf je ovo ovde, primarni deo transformatora, i treći subgraf je ceo sekundarni deo, dakle to je raspadnuta cela stvar. Dakle, zbog toga ćete imati situaciju, ja ću vam napišem jednačine, jednačine su jednostavne, Vs1 plus Vs2, Vs1 plus Vs2 je jednako Vn, Vs3 plus Vs4 je jednako Vn. A šta još znam? Znam da je Vs1 jednako Vs3, Vs1 je jednako Vs3, i znam da je, kako to znam, pa pogledajte kako spajač koji ih prespaja, i znam da je Vs2 jednako Vs4. Ovu i ovu jednačinu ću vrhunski da iskoristim. Ovo mi je jako zgodno, jer u nekom od prethodnih slučajeva nisam imao tako lepe jednačine, pa sam morao da tražim nekakav rang matrice ili koje što. Ovde mogu to rutinski da uradim, dakle, već imam ove jednakosti, pa pošto imam te jednakosti, onda ja izbacim sve koje su 3 i 4. Dakle, Vs1 plus Vs2 ostaje Vn, dakle to je Vs1, pardon, Vs1 plus Vs2 je jednako Vn. Druga jednačina, Vs3, Vs3 je Vs1, Vs1 plus Vs4, Vs4 je Vs2, Vs2 je jednako Vn. Dakle, ja dođem do dve iste jednačine. Zbog toga što imam dve iste jednačine, Kronecker-Capellijeva teorema, ja imam beskonačno mnogo rešenja. Ja zapravo imam tri jednačine, zato što je jedna od njih redundantna, jedna od njih ne nosi nikakvu novu informaciju. Dakle, ja mogu da izaberem jedan napon. Koji izaberem? Sasvim sve jedno. Ja izaberem Vs1, ako izaberem Vs1, onda je Vs2 jednako Vin minus Vs1, Vs3 je bio i ovako i onako jednako Vs1, Vs4 je jednako Vs2, to je Vin minus Vs1. I ako se sećate Vx maksime i onog procenat k da mi promenljive koeficijenta ili je u simpaju bio procenat k, mislim da je u maksime procenat k, svaki od njih ima neke svoje načine kako označava dummy variable, vama je dummy variable ovde Vs1. To je promenljiva koju vi možete da izmislite, da kažete koliko. Međutim, ne može baš da bude bilo šta. Zato što postoji ograničenje da vam je Vs1 između 0 i Vin i to ograničenje vam prave antiparalelne diode. Iz tog ograničenja, isto ograničenje se izvodi za sva tri prekidača. Sva preostala tri prekidača. Dakle, šta će da bude? Naravno, dobri đaci će da se pozovu na simetriju. Pozivanje na simetriju kaže, a, dobro,
Ako je to tako, pošto su isti prekidači VS1 i jednako VS2. Ok, kaže, super. A zašto nisu bili VS1 i VS2 bili jednaki ovde, kada je jedan bio VIN, a drugi je bio jednak nuli, kad su isti prekidači? To je apropo argumenta da su to isti prekidači. Jesu oni isti. Međutim, tu će vam parazitne kapacitivnosti i kako je ožičeno i ko zna šta se tu indukuje određivati te napone. Sva sreća te ti napone nisu bili. Ako ovo pretpostavite da biste dobili jednoznačno crtanje, evo nas, ovde ćete da dobijete VIN pola. Pa ćemo tu istu glupost da nacrtamo ovde. Tu istu glupost ćemo da nacrtamo ovde. Evo da. I ostalo je još jednom da se nacrta ta glupost ovde. Dakle, to je VIN pola. Ja ga neću crtati. Međutim, realno će biti da je to između VIN i nula, negde ovde će biti taj napon. Isto tako, ovde negde će biti taj napon, ne znamo gde i kako, ovde negde će biti taj napon, isto tako, ako tu pola, ovde će biti VIN, dakle neću crtati ovde tačku, pošto nije čvrsta tačka, dakle, ovde negde će biti taj napon. Dakle, šta je čvrsto od napona? Da uzmete da merite napon odavde do ovde, on će da bude čvrst, tu neće biti nikakve greške, tu će da bude nula. Međutim, šta neće da bude čvrsto? Neće da budu čvrsti ovi pojedinačni naponi na prekidačima. Dakle, uzmete jednu sondu i izgleda jednako. Prikačite sondu na drugi kraj da gledate, ispadne nešto različito. Dakle, paraziti će vam u ovakvim situacijama određivati kakvi su ti naponi, šta vidite. To je potpuno uobičajeno u energetskoj elektronici, nemojte zbog toga da se brinete. Obično se početnici oko toga teško brinu, međutim, nekakvog razloga realnog za brigu nema. Jednostavno, graf mreže se raspao i to mi nije važno. Ono što mi jeste važno, važno je da su mi napone na prekidačima ograničeni, da mi slučajno neki od prekidača se ne spali. Za potrebe crtanja, po knjigama, ovde zna da se nacrta VIN pola, međutim i to se događa jako retko, zato što ljudi ne vole u knjige da stavljaju taj diagram. Jer nije jasno šta je i tu pretnja opasnost da ispadnete budala bez potrebe. Šta je ostalo u drugoj šlajfni da se crta vezano za drugu kolonu, dakle za drugu šlajfnu od dijagrama. Dakle, ovo je drugi deo. Drugi deo kaže ovako, VD1 dioda vodi, napon je na nuli. VD2, napon je na nuli. Struja prekidača je završena, i S2 i S3, nisam završio zato što njima dolaze provođenje te kolone. Ti prekidači nisu bili uključeni, struje na nuli, i ovde mogu da ucrtam da će struje izvesno da bude na nuli, jer su isključeni prekidači, ovde mogu da učestvam D1. Šta se događa sa strujem diode D1 i strujem diode D2? Napisano je negde da je ID1, evo ga, jednako ID2, što je jednako jedna polovina, i L. I L imam, dakle ja ću sada da se spustim ovde, na I1 pola, i ovde mi je I0 pola, evo ga, da označim I0 pola. I evo šta se događalo sa strujom diode. Dakle, podelile su praktično ravnopravno diode struju kalema, međutim, one će imati neki mali ambalans, ali taj ambalans je uzrokovan strujom magnetizacije vašeg transformatora. Isto kao kod push-pull konvektora. Ja sam vam potrebne jednačine već napisao. Dakle, potrebne jednačine su ID1 minus ID2 minus LM7, i ID1 plus ID2 je jednako IL, uzmete pa zamenite, pa rešite, dakle možete da taubijete tačno rešenje, ja sam stavio da je približno jednako nuli, ona razlika gore. To smo završili. ID2, nacrtam isto. Dakle, od prilike ovde mi je I1 pola, pa onda manje je I0 pola, i evo da nacrtamo kako to izgleda. Tu je gotova struja diode D2. Struja kondenzatora je ostala, nju ćemo da crtamo na kraju. Dakle, VD2, gotovo, nacrtano, to je to, i neću te zatvoriti periodu još. Struja kondenzatora, kažem, crtamo na kraju. Gde smo? 44 minuta. Dobro. Šta je sledeća faza? Sledeća faza je, dakle, ovo sam završio, sledeća faza mi je da mi se uključe prekidači S3 i S2. Što kaže ovaj segment. Šta se dešava tada? Dešava se tada da moje nule više ne važe. Obrišem ih, obrišem u nulu. I koji je sada definišući nabotaj? Definišući nabotaj je
S2, S3 koji dovode na UV-in, na primer, ali sa suprotnim polaritetom. Pošto je i polaritet suprotni, evo ga, obrišem, zato, ja imam da mi je napon sa plusom na netački, plus minus V-in ovako. Ako je tako, plus na netački, minus na tački, NV-in, plus na netački, minus na tački, NV-in. Šta će da vodi? Vodi dioda D2. Šta neće da vodi? Neće da vodi dioda D1. Dakle, katode su im na istom mestu, imate ovde indukovan značajan napon, taj značajan napon pravi kočenje diode D1 i provođenje diode D2. Dakle, dioda D1 neće da vodi, provodeće dioda D2. To je to. Ok, šta se događa dalje? To je već stvar za sledeći čas. Dakle, sada vam je ovim praktično vrlo pripremljena situacija za kompletnu analizu full bridge-a. Dakle, pauza do sledećeg časa.